Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ministra spoljnih poslova regionalnih integracija dijaspore Republike Togo Robera Diseja. Predsednik Vučić je izrazio zadovoljstvo posetom ministra Diseja kao izuzetnom prilikom da budu razmotrene mogućnosti za intenziviranje saradnje dveju zemalja koje vezuje tradicionalno i iskreno prijateljstvo. Naša zemlja je posvećena negovanju najboljih odnosa sa afričkim zemljama zasnovanih na međusobnom poštovanju i razumevanju, naglasio je predsednik Vučić i zamolio ministra da predsedniku Republike Togo prenese poziv da poseti našu zemlju. Predsednik Vučić je istakao da veoma cenimo podršku Republike Togo o očuvanju suvereniteta i teritorijalne celovitosti Republike Srbije u skladu sa normama međunarodnog prava. Ministar Dise je rekao da Togo ima čvrst stav po pitanju nepriznavanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Ministar spoljnih poslova Republike Togo Robert Dise izjavio je da Srbija ima bezrezervnu podršku Republike Togo. Mi u Togu priznajemo samo jednu Srbiju, jedinstvenu. Drago mi je što ste pomenuli povlačenje priznanja Kosova. To povlačenje je definitivno, rekao je Dise.